a posle blokade zbog protesta Srba sa severa Kosova, novopazarski građevinci koji prave novi administrativni prelaz na Jarinju sada imaju problem sa snegom. Na Jarinju je i naš reporter Aleksandar Miladinović. Aleksandre, znali se kada će biti završeni radovi na prelazu? Upravo u ovim trenucima, kao što možete vidjeti iza mene, obavlja se jedan od najvažnijih poslova na ovoj izgradnji integrisanog prelaza Jarinje. Postavljaju se privremeni kontejneri u kojima će sedeti kako naši, tako i pripadnici Euleksa i kosovskih službi koji će se naći na ovom prelazu u skladu sa dogovorima Beograda i Prištine u Briselu. Danas, tokom celog dana, novopazarski građevinci ovde rade punom parom. Počeli su još jutro su 7 sati. Posao im otežava velika zima, zbog čega se teško steže beton, ali i sneg i velika vlaga koja je tu i prethodni dana. Jesu u zakašnjenju, radovi kasne. Svi navode da će sutra svakako u 8 sati ovaj prelaz biti otvoren, doduše u nekom prelaznom vidu sa privremenim rešenjima, a da bi do kraja naredne nedelje trebalo da se to sve i finalizuje i da se ovaj prelaz do kraja sagradi. Studio. A sad, da li se zna kako će zapravo od sutra u praksi funkcionisati prelazak građana? Praktičnu stranu primene ovog sporazuma juče nam je objasnio Dejan Pavićević, glavni pregovarač Beograda u razgovorima sa Prištinom u Briselu. On je rekao da se tehnički ništa neće promeniti. Kako on tvrdi, samo će se približiti dva punkta, jedan koji je do sada bio na rudnici gde je sedela srpska policija i jedan na Jarinju gde su sedeli pripadnici Euleksa, da će oni biti jedan do drugog i da će praktično sve biti samo brže i kraće, tako on to opisuje da će. Dakle, to biti samo jedno jednostavno približavanje dva punkta na kojima će se pokazati lična karta na jednom i na drugom mestu i dalje nastaviti započeto putovanje. Tvrdi da neće biti nikakvih promena u samom režimu prelaska. Studio.